Dobroveče i dobrodošli na Blitz televiziju. Verujem da ste u prethodnih 45 minuta uživali u sjajnim kadrovima sa Kipra, a ja iskreno sa nestrpljenjem iščekujem narednu epizodu jer će doneti dosta novih i ekskluzivnih informacija. Do tada uživam u emisiji Show se nastavlja, u tome će mi pomoći moji večerašnji gosti. Njih dvojica konstantno rade o glavi Ceci i Anastasi. Neki muškarci bi im pozavideli, dok žene uvek vole da ih gledaju jer donesu nešto novo kada je u pitanju izgled Anastasije i Cece. Verujem svima beskrajno duhoviti i zabavni frizer Stevan Radivojević i šminker Dušan Lazić. Dobroveče. Dobroveče. Dobro vas našli, a to je dobrodošli. Hvala. Ako smestite se. Nadam se su udobno smestili. Evo, meni će trebati dva, tri... Meni će trebati dva, tri minuta da se smestim, ali evo. Odmah da vas pitam, kako vam deluje serijal? Koje vam komentare ljudi šalju? Evo, prošla već treća epizoda. Šta vas pitaju? E, ja bih prvo da čestitam i da pohvalim studiju, vam je spektakularan. To je ovo čime se sad susrećem. I mnogo lepih ljudi, tako da sve je lepo. Pa, komentari su dobri. Mislim, očekivano je da na pomen imena Svetlane Ražnatović, bar u startu znamo da će 50% biti ljudi koji će biti tome naklonjeni, a onda ako se pridoda neki kvalitet produkciono i tematski, uvek bude dobro. Šta kažete vi, Stevane? Šta kažeš ti, Stevane? Pa mi smo na ti, mislim da svi ljudi znaju da se mi itekako ovde dugo godina znamo i da se poznajemo. Mislim da ljudi iz mog najužeg okruženja, konačno koji nisu upoznali bilo koga iz njihove porodice, sada vide da su oni zaista jedna najnormalnija srpska porodica i da se tako i ponašaju. Možda smo mi zapravo kod njih najluđi. To ćemo vidjeti možda u nekoj narodnoj epizodi. Možda. Ili možda večeras. Ili možda večeras, da. Mi smo mislili da smo mi zapravo došli da otpevamo nešto od njih, a ne da pričamo njima. Pa polako, duga je noć. A, dobro, okej. A šta vam se ne dopada u serijalu? Pa ja moram da budem iskren da zbog privatno haotičnog života nisam stigao da pogledam puno. Ali s obzirom da znam o čemu se radi, ja uvek dam šansu da prođe nekoliko epizoda. Svi imamo pravo na uigravanje, svi imamo pravo na to upeglavanje, žargonski rečeno, u prvih par emisija. Tako da, ako je i nešto što mi se ne dopada, sigurno bi kao ono kretanska dupla devica pronašao neku zamerku produkcijno i sam sebi. Ne bi tražio je drugima. Tako da, ajde da kažem da kada pogledam malo bolje, da ću da dam svoj komentar. Što se mene tiče, ja iskreno nisam sad video neku zamerku, a i mislim da ne bi trebalo da zamerkama pred Blitz televizijom. E, dobro, onda bit ćemo kao blagi. Ali imamo tri pitanja. Lazi, Stevane, koga više volite, Cecu ili Anastasiju? Ja više volim Cecu zato što je duže poznajem. A Anastasiju volim zato što je Cecina ćerka. Tako da... E, kod mene je suprotno. Ja više volim Anastasiju zato što je Cecina ćerka. Šalim se. Ja više volim Anastasiju jer i svi znaju da ja sa Anastasijom družim i sarađujem od njene 16. godine. Cecu sam tek 4 godine kasnije počeo da radim. Tako da Anastasija ima posebno mesto u mom srcu, što znači da Svetlana... Što ne znači da Svetlana nema. Ali ipak ovog puta dajem prednost Anastasiji. Srpska majko, izvini. Znači mi večeras imamo tim srpske majke i tim protiv srpske majke. Ne, ti imaš tim srpskog frizera i šminkera. E, svi volite međusobno? Ne. Možemo pričamo istinu i možemo lažemo. Volim što večeras pričamo istinu. Ne, mi se mnogo volimo. I Laza je zaista poseban... Što da napustimo više? Laza je zaista moj poseban kolega koji je pre svega, pored toga što je naš najbolji šminker za sada, Laza je mnogo dobar čovek i ima veliko srce i eto, Laza, ovo ti dođe 100 eura. Tačno sam znao. Da ću da vidim. Šminkanje za narednu emisiju. Pa ja se ne šminkam, ja sam prirodno lep. Ti, Laza, što ti možda kažeš o svoju odbranu?
neću da kažem svoju odbranu, reću po srpski, ono, ti meni Vojvodo, ja tebi Sevnare. Ja ću samo da vratim loptu u njemu. Šta? Šalim se, ne, ja sa, svi smo kolege i možda za neke druge ljude ne bi rekli tako, ali ja od... razdvajam posao i zadovoljstvo i definitivno kada je tema nešto se radi, ja sam prvi koji napravi, i on će da potvrdi, napravi mi paniku i haos i derem se i vrištim i trudim se da to nešto funkcioniše dobro, ali samo zarad zajedničkog cilja. Ali se sa svima dobro slažem i da bi tim funkcionisao, moraju da budu ovce iz istog stada. Tako da... Tako da smo mi ovce iz istog stada. Da zelo komplimenti ili nije? Kompliment. Baš ti hvala, Lazo, ali dobro, ićemo mi posle kući. Ko koga vozi kući, samo da vidimo ko će na putu. Ići će na minus dva u Ljutice Bogdana. Lazo, kada si počela šminkaš svetlo, to je bilo pre možda skoro 10 godina. To je bilo pre tačno 13 godina. 13 godina. 14, da. Da. To je bilo pre Dušće 2. To je bilo pre Dušće 2, da. Da li te možda, da li se plašio poređenja sa, kažemo, bivšim šminkerom njenim u nekom trenutku? Pa, iskreno nisam se poredio zato što je ona ispisala jednu istoriju tog izgleda prethodno i ja nisam s tim ni hteo da se takmičim. Ona je žena bila u dugo godina u saradnji sa tada svim saradnicima, ne samo sa šminkerom, kao što je i sledećih 13 godina sa mnom. Tako da ja nisam imao tu vrstu rivaliteta, niti sam želeo da tome doskočim. Svaki novi saradnik kad dođe treba da ostavi neki trag u odnosu na svoj način rada, senzibilitet. To je bilo imao... Ja sam bio bre mlad kad sam se... Koliko sam godina? Pa imao sam malo. Malo godina. Bio sam mlad, bio sam na početku i ja sam samo imao jednu preterano veliku želju da radim. Me to... Ta kalkulacija kao šta ću ja da uradim, da li će biti bolje, se sećam čak i tog dana kad sam kod nje kretao, mene su na prešac zvali zato što je ona prethodnih dve godine se šminkala sama i za to prvo fotografisanje, to je bila neka naslovna strana Hello-a 2009. u početkom godine. I sećam se da su me tog dana pozvali i rekli da li si slobodan da se pojaviš kod Svetlane za, ne znam, sat i po vremena. Kažem, nisam. Koje Svetlane. I onda smo ušli u priču. Ja u tom trenutku niti sam imao kofer kod sebe, niti je bilo izvodljivo da stignem tako brzo, ali rekao, ajde, doći ću. Bez ikakvog predumišljaja ko je ona, da li to meni nešto znači, da li će to biti uspešno, neće biti. Ja sam išao kao ono, apsolutno bez ikakvog očekivanja, da ne psujem ponovo. I došao sam i sećam se da je bila puna prostorija, što je za nekog mladog čoveka na početku sigurno jedan hendike, bilo je isto ovoliko ljudi. I frizeri, asistenti, fotografi, ja sam ušao i video onako u dnu prostorije nju koja je tako bila slatka pod haubom sa nekim viklerima. I sećam se samo da sam zapucao pravo, rekao svima dobro večer, prišao pred nju i rekao dobro večer, ja sam Lazić Dušan, ja ću biti tvoj šminker danas. I ona ovako pogledala, kaže, drago mi je i eto, od tad do dana današnjeg je to jedna sporazumna saradnja, da. Imamo prvi prilog. U trećoj epizodi serijala koji nosi naziv Kipar imali smo prilike da vidimo i čujemo kako su izgledale pripreme za venčanje Bogdane i Veljka Ražnatovića. U narednih nekoliko minuta pogledat ćemo ekskluzivne kadrove sa te svadbe i prokomentarisati zajedno sa našim gostima. Ja nisam videla veselijeg mladoženju od mog sina. Da. Kaži? Da. Bio je... Da se neko toliko raduje svoje svadbi, ja nisam videla. Videla sam vesele ljude, predivne svadbe. Pevala sam i u celoj Srbiji, i dijaspori, i ex-Jugoslaviji, i u Bugarskoj. Ja nisam videla da se neko više veseli da se ženi. Isto, kao moj sin. Ja isto bio. Zašto je... srećan. Ja, pa kako da ne bi srećan? Ženi i ženu koju voli, čeka dete. Za mesec dana smo organizovali svadbu. Pitam ja moju snajku, Bogdanu, ja kažem, pošto je bila ideja da se sačeka, pa da se u leto pravi svadba, a ja znam ženski mozak. Ona hoće da ima svadbu, da nema stomak, da sve bude ono kako treba. A već kad se rodi beba, to nije isto. I svadba, i krštenje, i ovaj... Pitamo je Lidija i ja, šta bi ti mačkice volele? A ona kaže, pa ja bih volela sad da se udam. Znači, sad se udaješ. Gotovo, rešeno. Tako da smo mi za mesec dana organizovali sve i bilo je toliko lepo.
to lipa bila si, znaš. Peša, wow. Da. A bilo je problem sa brojem gostiju, u smislu, zato što niko ne prima toliki broj gostiju u Srbiji, nijedna, Beograd, nijedna dvorana ne prima toliki broj. Ali mi smo uspeli da ove, skoro 500 ljudi smestimo u dvoranu koja prima, krcata je sa 400, koja mi smo imali 500 i nešto. Bolje ste prisustvovali ovoj svadbi. Ko se bolje proveo? Pa, mi smo se zajedno odlično proveli, s tim što evo mogu i da ispričam jedan, jedan peh tog dana. Oni su se veče pre provodili u svoj vili. Ja nisam prisustvovao tu, iako sam bio pozvan, jer ja kada radim sutra ujutru rano, kao i Laza, mi zaista idemo na vreme u krevet. Pogotovo kada je jedan ozbiljan dan, kao što je njihova svadba bila u pitanju. I one su se ujutru spavale. I mi njih nismo mogli da probudimo. I ja sam zvao Cecinu mamu Miru, rekao sam Miro, stigli su svi šminkeri, i ja i Laza, i svi moji frizeri iz mog salona, i njegovi šminkeri iz njegovog salona. Kaže, Stevo, možete da uđete samo ti, Laza. Kaže, kako? Sjećaš toga? Ne. Ne, ma ne laši. Ja sam za. I kaže, kako? Ja kažem, pa ja znam tebi, Lazo, one spavaju. Kažem, ali mi smo u deficitu s vremenom, kasnimo. Ne, ne, uđite ti, Laza, pa vi njih lepo budite. Tako da sam ja ušao da ih budim. Kako je to izgledalo? Pa izgledalo je prestrašno. Zato što su one provodile, ja mislim, do 2 ili 3 ujutru. Imale su jako lepo veče i ja sam išao redom po sobama da ih budim. Bio sam sobarica. Pored toga što sam oficijalni frizer godinama. I onda je tek tada došao Laz. Da. Ali Laz sad onda nešto mnogo pravi fin, kao i Titos. Ja se zaista izvinjavam, ovoga se ne sećam. Stvarno? Samo znam da smo poranili, da je bilo nešto prestrašno rano, jer je ceremonija kretala rano i išlo se za pomladu. Ali ovih detalja ne. Možda ti došao malo kasnije, ali ti znaš da se to desilo. Da. Da, da, to se desilo. Ja sam zaista išao njih da budem po sobama, jer su one veče pre toga nazdravljale i provodile su se. I ja sam bio taj koji je morao da ide i redom da ih budim. Prva je sišla Lidija, pa Anastasija i zatim Ceci, rekla je Maco, sećaš se toga? Ja se sećam, ne. Mlada je bila budna i ja sam s njom odmah krenuo, a vi ste se budili. Sad je rešeno. Ja sam s njom tu prvo počeo, da, da, da. I zato što ti treba da još minkaš, vajde, ili u Beogradu? U Beogradu. U Beogradu. Mlada je bila vredna, ona je došla se sredi i otišla za titel. Ja, otišla za titel, da, svaka je čast. Gospodin. Da. Pa. A koji je to moment sa svadbe koji još, da kažemo, nikad nikome niste ispričali? Posle sa svadbe govorim, bili svadbe trebalo do 3-4 ujutru. Pa moj highlight svadbe je snimak koji kruži internetom gde Veljko puca iz pištolja, ja se ovako sklanjam. I to je videlo mnogo ljudi, tako da je to moj highlight svadbe. Pa ja sam to poslao bar i do 50 ljudi. Pa, zato što si ti iz lica u našem timu. Da. A čekaj, ali on je autobus, ti si vjerojatno super provodio u autobusu kad ste putovali do tamo. Da, ja sam bio u autobusu sa Anastasijinim drugaricama i ja se iskreno pola ne sećam jer ja kada nešto prostam, ja volim da popijem i da nazivam, tako da se ja iskreno baš nešto puno ne sećam. A Laz je ipak tu malo više straight od mene. Da, ja ne pijem... On pijuck. Da, ja sam trezan tokom cele svadbe, ali mene što se svadbe tiče interesuje samo jedna stvar, a to je pečenje. I ja kad dobijem informaciju da li ima pečenje i ako je još stiglo iz otadžbine, moja koncentracija te večer je bila, ja se sećam da bi je svako ponosio, prilazio sam ja u etapama dolazio i stajao pored švedskog stola, toga se sećam. Toliko sam gladovao do te svadbe da sam ja isto samo jeo, pošto svaki put kad je neko bitno dešavanje, mi smo na dijetama. Tako da smo mi na svadbi stvarno jeli. Sveća vas posljednja člana Petrović, sve što pričate. Zašto se ja ne sećam? Moja sestričina je učestvovala u svadbi, nosila je veo Bogdani. I angažovan sam bio oko nje. Tako da ja kad je dete o kome ja nešto brinem, pored pažnja, na 20% se radi. Samo moram pitan Stevana. Znači, kod tebe u salon u jednom trenutku dođu Anastasija, Ceci i Lidija. Ko je najbolji, ko je najgori, ko je, da kažemo, nestrpljiviji, ko ti najviše veruje? Njih tri su potpuno drugačije ličnosti. Dobro. I ja se ne slažem kada kažu da su one sve tri potpuno iste. Meni su one potpuno različite. Ja recimo sa Lidijom nikada nisam imao nikakav sukob mišljenja.
I uvek mislim sve što misli Lidija i uvek se složimo. Sa Cecom i Anastasijom nešto i normalno, jer sa njima najviše i sarađujem. Sa Cecom putujem, to verovatno svi ljudi koji gledaju njihov šou i znaju. Tako da, vrlo mi je laka saradnja sa njom, pogotovo što ona nekad umorna od svih koncerata i nema neku preveliku želju da se mi to dugo spremamo. Ja sam inače jako brz u svom poslu. A sa Anastasijom, pošto se najviše i družim sa njom od svih njih, sa njom se najviše i svađam. Dobro, Lazo, kada da kažemo se našminkaju same Anastasija i Ceca, kako ocenjuješ, ko se bolje našminka? Ja uvek kažem, ako baš mora, ja ću, ako ne mora, vi ćete. I to, pa, i Ceca i Anastasija su dobile upute šta je minimum što mora da se uradi. Svetlana je, kažem, starija i iskusnija, tako da ona ima svoju šemu kako to radi vrlo brzo. Anastasija je zaljubljenik u to što ja radim, pa ona više voli da dođe i nije teško u bilo koje doba dana i da dođe i da čeka i da ono sleti s Marsa da dođe da se sredi. I da traje 2 sata. Čekaj, kada je najkasnije došlo? To je bilo tipa nešto 1 sat ujutru? Da. Razni su sati bili, ali ono što moram da napomenem jeste da Anastasija, kod mene, pošto čujem da neko pominje kako ona kasni stalno, Anastasija kod mene nikad nije zakasnila. To je bio jedan prećutni naš dogovor da sve može, samo nemoj da kasniš i zaista nikad nije zakasnila. Kod mene nije ni zakazala, jer dolazi kao kod svoje kuće. Laza i Stevan su sada u bezbroj situacija bili uz Cecu kad je imala nastupe, ali tokom nastupa u Banja Luci desio se jedan peh kad je ona zaboravila svoju haljinu. A što se sve izdešavalo i kolika tenzija je vladala za tom haljinom, pogledajte u narednom prilogu. Aman, gde ja ne, gde si više, zakasnit ću, majko sveta. Gde si, deki, aman, daj to, molim te. Vidim da se oblačim, zakasnit ću. Vidi, prešao sam granicu, pa sam ja čekao s jedne strane, a vozilo došlo s druge strane, pa peške sam nazad išao da preko granice... Važno je da se mi doneo. Sve smo stigli. Pevala bih u Bademantilu. I ono što sam došao. Kad krećemo? Spremaj se. Malo zakašnjenje imamo. Zašto? Zato što je bilo začepljenje na ulasku. I molim te, samo vodit ćemo računa kako prilazimo, jer je tvrđava i moraš obezbeđenje prati šta gore. Pa, kolima ćemo te dovesti najbliže što može na dubine, ali ima jedno 15 do 20 metara gde moraš uz obezbeđenje strogo gde će ti pomoći da prođeš. Pa ti si tu? Tu sam ja, uz tebe, normalno. A, okej. Idem hitno. Ajde, spremaj se, daću signal kad krećemo. Ne smemo da kasnimo. Nećemo. Znači, za koliko moram biti spremna? Od ovog momenta za 40 minuta. Hvala. Pa kao i u svakom poslu, svuda se dešavaju neke nepredvidive stvari, tako da za mene to ništa nije bauk, niti strašno. Ja nemam tremu, ja nisam po prirodi tremaroš. Pored te sve velike, ogromne ljubavi koje ja dobijam od svoje publike i tu neku najlepšu moguću energiju i ljubav pre svega, kao što rekoh. I ja u svemu tome apsolutno uživam i prosto to meni nije teško. Koliko puta vam se desilo da ste videli da je Ceca nervozna i neraspoložena? Ajde, 10 godina radite. Ja jako malo puta, iskreno. Čak i kad je ostatak ekipe nervozan, ona drži pod kontrolom stvari. Besprekorno žena, tačna, nikad u životu, nigde nismo zakasnili, ja to svima ponavljam, čak i pre svega osobama koje tek počinju se bave poslom, ja kažem, da bi bilo šta postigli, prvo je gledajte kako se ponaša u poslu. Znači, za 13 godina koliko je znam, nikad se nigde nije kasnije krenulo na nastup, ono što sam ja pratio. Znači, svi možda nešto kasne, ali ona je spremna, ima torbu u ruci i kreće. Znači, ja sam zaista malo video situacija da je nervozna. Nju uopšte ne znam, ne poznajem je kao ženu koja je nervozna
ili koja se nešto puno nervira. Ima, naravno, uspone i padove kao i svi mi. Ali ja ovaj mogu da ispričam jedan šaljivi detalj koji takođe ljudi ne znaju. A to je kada smo se vraćali jednom iz Ljubljane. Let je bio u 10:10 ujutru. Mi smo sleteli u Nišu u 15 časova. E sad, let iz Ljubljane, iz Ljubljane traje sat vremena i mi satima nismo mogli da sletimo u Beograd, ni u Podgoricu, ni u Tivat, zato što je bilo potpuno zaleđene, potpuno su bile zaleđene piste. I onda smo par puta pokušavali da sletimo u Niš. I u jednom momentu, oko 14 časova, kada više pilot nije znao šta da radi, ja sam sedao pored nje. Ja se inače plašim aviona i to je moj jedini strah, iako letim svakog vikenda. Kaže pilot, vreme je da sletimo, pošto više, ne znam da znaš priču, pošto više nemamo goriva. I ja gledam u nju, ona kaže, sad se ja plašim. Više se ne plašiš, samo ti, plašim se, ali ništa, ona smirano ćuti. Ja, mi se tu zajedno molimo Bogu da preživimo. I slećemo mi i mi zaista ne vidimo tlo. Uglavnom se vidi kada se sleće iz aviona i mi nekako slećemo. I sad zaustavlja se avion i kaže stjuardesa, niko ne može da napusti avion dok ne napunimo gorivo, vraćamo se za Beograd. Ona kaže, ustaj! Ja kažem, gde ustam? Rekla jednom, ustaj, napuštam avion. Kažem, ne možemo da napuštamo. Rekla, hoćeš te kreneš ili nećeš? Ja ništa, idem za njom i kaže stjuardesa, gospođo Svetlana, ne možete da napustite avion. Takva je procedura. Otvore vrata, mi izlazimo odavde. I ja i Ceca smo na sred Niškog aerodroma, sami izašli iz aviona bez kofera i otišli na izlaz. Tako da je to jedna anegdota za sve ljude. Pa zato, bilo neko tako... Možda je aplauz slobodno. Ovo niste znali. Da. Pa, da se sećam... Sećam se samo situacija kada u posljednjem trenutku pred izlazak uglavnom live emisija ili čak i Ušća, koncerta na Ušću, u posljednjem sekundu, Stevan je bio tu, puca rajfašlus na haljini. Znači, bukvalno samo se otvara, kreće intro ili kreće odbrojavanje špice za emisiju. I ona se uvek oslanja na to da jedina pribrana osoba u tim situacijama sam ja, koji ne paničim, ne pravim dramu, uzimam iglu i konac na kolena i krećem da šijem. Ja sam nekad se profesionalno bavio latinoameričkim plesovima, meni je sasvim u redu da te neke osnovne stvari znam i uvek spasim tu situaciju pred kraj, ali ona se ne nervira jer zna da ću ja i prste da izbodem, ali ću to da rešim u tom trenutku. Tako da, eto. Kako bi opisivali to prijateljstvo, da kažemo? Pošto, pored toga, profesionalno imaju tu i prijateljstva jako mnogo. Kako bi ga opisali? Evo možete i Stevane. Pa, ja stalno volim da kažem da smo mi pre svega prijatelji, ja i Anastasija. Sa Cecom ne mogu kao što sam prijatelj, ali, mislim, prijatelji smo. To je znaš, njene tajne, sigurno. Pa, naravno, ali nikad ih ne bih rekao. Mislim, jednostavno, kad ste sa nekim na putu, ja inače spavam u istom apartmanu, jer se tako najbolje provedemo, znamo jedno o drugom zaista mnogo, i navike, i ustajanje, i šta volimo zajedno da gledamo, koje serije, filmove, kad smo na putu. I šta volite raditi zajedno u apartmanu? Pa, ne mogu ti kažem. Pa, neki mali hint. Pa ovo kod da nam onda ovaj show ne bi imao smisla. Sačekajte treću sezonu. I onda dođe i Laza, i onda tek tad svašta radimo. Pa ajde da pozdravimo ovdje odmah. Ali ja nisam završio, mi da ostaje na temu to za... Ne, možda samo opšte. Aha, i razlikuje se, ja stalno govorim, ne znam da li to neko zna, Laza zna, mi ne moramo jednog dana da sarađujemo, jer se sve menja, ali uvek ćemo biti prijatelji, lojalni, i uvek ćemo biti verni prijatelji jedni drugim. Vidiš, Lazo, njegova slika, i Stevan sedi iza Svetlana, vidiš, iza u masi. Pa zna se ko je kome miljenik. A ja gledam Anastasiju. A mene Lida odavde gleda. Ja moram da kažem da se bilo koji poslovni odnos, kvalitetan koji traje, mora da zasniva na nekim prijateljskim osnovama i bilo koji odnos, da li prijateljski ili poslovni, mora da bude na obostranu korist i zadovoljstvo. Znači, nema...
nema prostora za netrpeljivost, jer ja pre svega ne znam da funkcionišem u situacijama kada nešto ne štima. Ja sam vrlo rigidan kad su te stvari i kad mi nešto smeta, ti si bio prisutan, ja sve lepo po srpski ispričam, opsujem, kažem šta valja, šta ne valja, šta mi odgovara, kad se osjećam komforno i nekomforno, ali pre svega, ja i ona smo... Nemam dlake na jeziku, zato što nisam tu da govorim lepe stvari. Lepe stvari se kod mene podrazumevaju. Ja sam tu da skrenem pažnju na nešto što ne valja, jer ne može jedna osoba da bude 100% skoncentrisana. Pogotovo najveća muzička zvezda, ne očekujem od nje da o svemu u svakom trenutku možda misli. Tu je nas pet, ako nas pet misli o tome podjednako, ona je bezmišna. A šta ako mislimo različito? E, vas dvojice često mislite različito, to što javnost ne zna. Mi uvek mislimo različito, ali uvek razmišljamo u korist određene stvari. I ja nisam, nemoj da me prekidate, nisam rekao glavnu stvar. Znači, mi smo sporazumno počeli da sarađujemo, spontano prešli u drugarski odnos, koji nikad nije bio preintenzivan, nikada nismo svoje druženje ni prijateljstvo delili sa drugim ljudima. Znači, ja se s njom, konkretno sa Svetlanom, intimno družim 12 godina. Znači, nismo prijateljstvo koristili kao ono javnu stvar, nego prosto ona mi prija kao sagovornik, imam potpuno poverenje u nju, ona potpuno poverenje u mene i ja konzumiram prijateljstvo s njom kad nam je trenutak. I nikada taj prijateljski odnos nije ugrozio poslovni, jer meni je pre svega moja misija i moj zadatak je, ja sam profesionalni šminker i držim se toga, a sve ostalo dođe samo kao nadogradnja. Ja sam mislio da ti pevač. Pa, pogrešno si mislio. A ja uvek omanem. Da. Pa je kao najmlađi u timu, učiš, moram da omanem. Učiš, da. Učiš. Ti su najmlađi skoro 10 godina. 15. Tako da, 15, da. Idemo na jednu veoma zanimljivu anketu. Moja koleginica Dragana Janković pitala je građane Srbije šta misle o cecinom izgledu. Kada su to pitali, misle o šminci i misle o frizuri. Pa da čujemo što su ljudi rekli. Kakav. Here we go. Folk zvezda Ceca Ražnatović neko je ko veoma vodi računa o svom izgledu. Mnoge žene često kopiraju njene stajlinge, frizure kao i način šminkanja. Kako su u studiju gosti oni koji Ceci rade o glavi, njeni šminker i frizer, to je bio povod da sa Beograđanima porazgovaramo o omiljenoj temi mnogih dama, a to je ulepšavanje, za koje su kod Cece zaduženi frizer Stevan i šminker Laza. Mislim da je mnogo lijepa žena i da vodi računa o tome kako se pojavlja na sceni i inače u životu. Vodi računa i o frizuri i o izgledu. Pa ona je jedna atraktivna žena, lijepa i bez šminke i sa šminkom. Pa najviše mi se sviđalo kada je nosila kratku kosu i sa malo šminke i bez šminke. Pa naravno da bih voljela jedan dan da iskopiram njenu šminku i frizuru, jer on stvarno radi sa profesionalcima. U posljednjih nekoliko godina onako deluje, mada i na početku je nekako pronašla odmah taj neki svoj, da kažem, fazon i stil jedne atraktivne, onako vatrene, crnokose devojke, žene koje onako sva, onako, ne znam, ima nešto milion dolara izgleda. Naravno, vremenom se neguje, godine prolaze, ali to se na njoj nekako ni ne vidi. Lepo vodi računa o sebi i nekako mi je otmena. Uvijek je top. Mene živo zanima ako može da nam otkriju na koji način izvuče onu lepu nude boju usana. Naravno, ja i volim one momente kada ima crveni karmin, kad je onako vatreno, onako beautiful Maria of my soul, taj fazon, taj vibe, neki latino, to mi se isto dopada kod nje, jer ona to može da iznese. Svako to, mislim, žena svoj mjesec se život bila, kao je mladica, tako i sad, tako da što je starija, sve bolje izgleda, s tim da bi možda neke stvari, pošto sam fitness trener, neke stvari bi možda, jel te promenio? Žena je sam vrh u zemlji, tako da nema tu govora. Izgleda mi super. Pa mislim da divno izgleda, svaka je čast na izgledu. Što je starija, sve je lepše. Ne znam kako to radi. Ono je prirodno lepo, ali sigurno su toj lepoti malo i doprinuli šminker i frizer. I
I šta vi kažete kada čujete ove komentare? Dobili ste aplauz, verovatno zbog snimka prigora. Pa šta možemo da kažemo? Nismo ni mi uvek zadovoljni sa svim onim stvarima koje radimo. Nekada to rade čak i naši. Jesam. Pa dobro, ti si onda produžena ruka stvaritelja, ja nisam. Nekad imamo 5 minuta, nekad imamo ceo dan, nekad mi se ne dopada nešto, nekada njima. Nismo svi uvek uigrani, ali smo mi svi tu da one izgledaju perfektno. Dobro. I mi radimo svi ka tome. Ima stvari koje nam se više dopadaju, ima stvari koje nam se manje dopadaju. A sad ti, savršeni, reci šta imaš. Dopada mi se anketa. Ne verujem da nije bio ni jedan negativan komentar. Dobro. Znači, morao je da bude bar jedan negativan. Pa to je bio ne za šminku, njega smo izbacili. Upravo. Znači, sigurno je postojao jedan, jer zašto? Uvijek je stvar ukusa. Ne mogu. Sad da pitam njih, ovdje ima sigurno 50. Troje će sigurno da kaže da im se ne dopada. I to je normalno. Apsolutno. Znači, uvijek je važno da čujete i neki negativan komentar, jer on meni je jako važan kao kritika, podstica, ja to nikad ne kažem, sad me on nešto kritikuje, ne. Meni je važno da čujem nečiju viziju koja nije ona moja, da samo se čisto podsjetim da možda sam nešto zaista se zaneo. Čekaj, nikad se nećem s ti baš, na primjer, nešto loše našminkao bilo koga od Režnatovića. Baš mogu kažem, bilo je, na primjer, ružno našminkao, na primjer, ne znam, za taj događaj. Ne mogu da našminkam ružno zato što sam dobar šminker. Šalim se. Ne, slažem se sa Stevanom. Zaista u nekim situacijama su nehumani uslovi. Nehumani uslovi. U posljednjem trenutku se nešto odlučuje, na prečac se ide negde. Znači, žurimo negde, kasnimo. Upravo, i svi imamo sve neke razne probleme iz života i prosto brzo samo zakasniš, već nisi svoj da možeš da radiš opušteno. Tako da, ja svakako bar 20% bi promenio. Ja lično. A za to generalno treba vreme, treba planiranje i mislim da nešto u budućnosti kad se bude spremalo, a to je album, Ušće 3 ili šta god, ja ću bombe da bacam da sve bude organizovano, tačno, na vreme, isplanirano, jer ja tad najbolje plivam. Stevana, kad napravi afrokikice, lokne, kako se to već kaže, više ne znam nije. Ne, napravit ćemo plan. Napravit ćemo plan. Misliš na afroloknu u Vrničkoj banji? Da. No isto su udiri na Twitteru zbog toga, ne znam zašto. Pa iskreno sad ti kažem. To se ni meni nije dopalo. To sam ti rekao. Da. To je inače frizura koju je ona birala. Dobro. I Ceca može i da potvrdi da ona tražila da se naprave afro lokne. Meni lično se te lokne sa tog koncerta u toj crvenoj haljini dopadaju. Meni se ne dopadaju afro lokne koje smo radili za snimanje Zvezda Granda kada styling nije išao uz frizuru. Taj moment mi se ne dopada. A slažeš se? Da. A afrolokne sa tom crvenom haljinom za taj koncert su mišle. A čekajte, jel, na primjer, vi donosite presudnu odluku u smislu... Kako kad? Kako će izgledati? Nekad Ceca, nekad mi, nekad stilista, nekad ti. Kako ko je tu zadužen i ko je tu prvi, ali bitno je da se mi svi dobro slažemo. Čekajte, kada smo kod stiliste, sa kim biste volili da Ceca sarađuje sa stilista? Pa ja sa mnom. S tobom? Da. Ja volim Elenu Nikolajevnu. Ja volim Elenu zato što Elena je jako vredna, sposobna, njoj ništa nije teško, ona će da donese 300 stvari, ali ona isto kao i ja voli organizaciju, plan i da imamo neku ideju kojom se svi vodimo i tad nema greške. Znači, samo kao i mi smo konkretno sa Elenom radili sve spotove za Anastasiju. Da. Imamo dokaz. Mi svi nemamo nijednu grešku u svima Anastasijim spotom. Ja uvek kažem, evo, moj proizvod, izvolite, pogledajte. Tako je. On je planiran od početka do kraja i sada imamo pisan... Dokaz živi. Dokaz, da. Da vredi da se planira. I zašto ja uporno insistiram, mnogo je komfornije kad se isplanira sve do tančina, onda svako radi svoj deo posla. Malo je prostora za grešku, malo je prostora za improvizaciju, jer malo od nas je sposobno da improvizuje. Ja jesam, ali smatram da neki ljudi nisu i onda tako smanjimo prosto prostor da se nešto pogreši. Kada neko u našem timu i ima neku grešku,
kogoda je u pitanju. Nismo samo mi tim, ima i ti znaš, ali ljudi ne znaju, imaju ljudi iza nas. Nekada jednostavno nemamo dovoljno vremena. Nekada nismo videli haljinu, nekada nismo videli komplet, nekada nismo... Ja sam recimo jednom radio neke afrokikice sa nekim kristalima, gde je tada stilista donao potpuno drugu haljinu koja ide uz tu frizuru, jer on nije znao šta smo mi napravili, a obećao da će doneti neki kožni styling koji ide uz to. Tako da nisu tu sve uvek... Ima tu više faktora. Ima tu više faktora, da. Ali je sasvim u redu da se greška pravi. Nismo mi sad tu... Niko nije bogom dan. Pa mi nismo sujetni da možemo da... Ne možemo da kažemo da smo... Ti nisi sujetan. Ne, a što? Evo, molim te, ko prvi dođe i kaže da se s nečim ne slaže? Ja. Jesam ti prvi došao i rekao... Ne dopada mi se zbog toga i toga, zato što to i to mora tako i tako. Tako je. I on nije pogrešno protumačio. Tako bili su neki drugi koji pogrešno protumačio. Tako da to protumačio. Za nemoj stati ovde da nas svađaš, da mi ne svađamo tebe. Nastavi. Sve je lepo. Malo smo istraživali šta ljudi na Googlu googlaju o vama. Ajde. Evo, ako je krenut ćemo od strana, pošto ste evo nekako naj... Šta znači? Interesantnije od mene. Moraš da završiš rečenicu, pošto smo mi kolege, najinteresantnije, dobro, dobro, najinteresantnije. Pa moraš da završiš ovaj, šta se prkaš. Stela Radivojević rođendan. Da, to googlaju? Da. Pa dobro, to znači su moji rođendani dobri, pošto ja na svoje rođendane potrošim bogatstvo. Dobro, uvek su budu posle snimci koji isplive. Naprimer, sad isplivao snimak Anja Nikolić koji peva na tvom rođendanu. Tako je. I ja iskreno tu ne vidim ništa loše u tome. Dobre. Zato što Ana Nikolić došla bolesno s temperaturom da ispoštuje svog saradnika, da. Niti je bila pijana, niti je bila takva koju ljudi nazivaju. Žena je stvarno došla sa temperaturom i to se vidi da ona nije dobro i to su svi ljudi znali, tako da je postao neki natpis koji nije bio baš lep. Ali to je Ana. Ana se diže iz pepela, tako da ništa tu neće biti loše. Stana Radivojević i biografija. Šta ima u to tvoje biografije? Moja biografija stane na par hartija koje su teške za čitanje. Što to znači baš, do detalje? Pa to ćemo kad se završi emisija. Kako ti to već ne znaš? Pa znam deo, možda znam još nešto drugo. Pa ne znam šta znači biografija. Ja potičem iz Kruševca, sa 16 godina sam došao u Beograd, tako da ne znam sad šta. Ne znam što. I Stana Radivojević reality, to ih se googlaju. Da. Pre 10 godina sam pobedio u realitiju Parovi, kada to nije bilo gledano kao sada i ja se zaista ponosim tim jer tada reality program nije bio kao sada. I to ljudi ne znaju jer to tada nije bilo gledano, tako da ja sam od realitija otvorio svoj prvi salon, tako da meni reality nije crna mrlja u karijeri. Dobro, i koliko si zaradio ako nije tajna? Tada 33.000 eura. Wow, bravo. Jedna stvar, sada, na primjer, za Lazu skroz nekako normalno googlaju, ja ne znam šta je to. Pa, Dušan Lazić. Pa, znači sam ja verovatno nenormalno, ne znam. Dušan Lazić, škola šminkanja. Master klas, sve već. Da, škola šminkanja, zato što ja 12. godina uspešno se bavim edukacijom ljudi i tome pridajem najviše značaja u svom poslu. Jesi mi jedan zanima, koliko je ljudi, jesi ti na kraju posle 12 godina izračunao koliko ljudi je prošlo kroz svoju školu? Pa nek broj, neki okvir. Nisam računao koliko je ljudi prošlo kroz školu, može da se dođe tog broja, ali ono što znam i na što sam ponosan, jeste da jako veliki broj danas aktuelnih šminkarskih imena u Srbiji i u Beogradu je poteklo iz moje škole. I mene samo to interesuje. Znači, ljudi koji žive od tog posla i ispisali su neki trag i izborili se za svoje ime na velikom onom nebu ljudi koji se bave šminkanjem. Ja bih volio da dodam, iako nije bila tema za mene, a to je da dosta popularnih šminkera sada, mladih nekih devojčica, je Lazinih rukodela. A hajde baš da kažemo ko su te. Ko su te, kažemo, top 3 učenice koje su, onda kažemo, ili top 5, za koje ti kažeš ljudi, možete se prepustiti njihove ruke. Evo, Dinar Anđelović, ona sarađuje čak i sa Blitz televizijom. Aleksandra, poznata na Instagramu kao Garava, koja je takođe odličan asistent. Onda bih izdvojio Jelenu Roksandić, koja je isto mlada, aktuelna šminkarka među devojčicama. Svako ko prati Instagram znam ko je. Imam devojke koje su po Hrvatskoj, Sloveniji, Makedoniji. Imam svoje lidere širom regiona
I ja sam na edukaciju i uopšte rad sa ljudima, da ne pričam o master klasovima koje ljudi imaju prilike da vide kako izgledaju. Na taj deo sam stavio poseban akcenat, jer pre svega je najveći dar čovekov da može da prenese znanje nekom drugom. Razni pričaju, ali to ne dopre do slušalaca. Ja se ponosim time što su ljudi skapirali šta je u suštini šminkerski posao, sa razlikom od 15 godina kada sam ja počinio i dan danas. To je danas i dobar posao, i lep posao, i dobar biznis, i perspektiva, a nekad je bio samo posao sa margine. Ljudi su se šminkali za svadbe. I javne ličnosti. Vrlo je lako otvoriti školu. Bitno je da, pokazati nešto u toj školi. Da. Danas ne mora uopšte ništa da zna o meni. Može samo da se raspita kod devojaka koje su učile. I ja školu ne reklamiram. Eto, dosta o školi. Dušan Glazić i Ilda Šaulić, mi znamo, ali sada to googlaju ljudi. Da, ovako interesantno je da 2008. godine, kada sam ja počeo da se bavim šminkanjem, odnosno kada sam se vratio iz Japana i započeo rad u Srbiji, te godine je Ilda izdala svoj prvi album i krenula svoju muzičku karijeru. Ja šminkersku, ona muzičku. Spojili su nas putevi i upoznali smo se. Apsolutno srodna duša. Ja kažem, ona je ženska verzija moja i obrnuto. Mi imamo apsolutno gomilu zajedničkih stvari i okumili smo se. Ja sam krstio njeno dete i to je jedna od najvažnijih osoba u mom životu pored moje porodice. A iste te godine je i samo dva meseca kasnije se javila Svetlana Ražnatović, koja je jedna od tri najvažnije osobe u mojoj karijeri. Tako da ja ne zaboravljam. Ni to što je Ilda značila za početak mog poslovanja, a isto tako ne zaboravljam što je Svetlana Ražnatović značila za moj početak šminkerske karijere i to nikad neću zaboraviti. Evo, mogu i da se rasplačem. Nemo samo plačeš, molim. Neću. Ima Stevan Maramici. Nemam. E, sad ima neka čudna stvar koju... Dobro. Dušan Lazić hotel. Šta to znači? Dušan Lazić hotel, pa nije čudna stvar. Ja sam srednju školu završio za gastronoma, kulinara. Znači, srednja ugostiteljsko-turistička škola na Zelenom vencu i studirao sam hotelijerstvo. Tako da bavio sam se dugo godina proizvodnjom kolača. I to je sve bilo pre nego što sam počeo se bavim šminkanjem. Tako da nije čudno, ja sam hotelijer. Jeste probao neki kolač možda? Ne. Ne, ne, ne. Čekam da mi napravi kolač. Pa poslednjih 10 godina i Stevan i ja smo na dijeti. Tako da konzumiramo Anu Petrović. Da, da. Anu Petrović. Rekli, umrećete gladni i debeli. Da, da. Pa sad smo zgodni, ali umrećemo. Pozdrav za našu drugaricu Anu Petrović, nutricionistu. Svi smo bili kod nje. E, čekaj, sad sam izvojio neke tweetove koje sam uspela da nađemo vama, pa molim režiju da pustite te tweetove. Da vidimo šta to ljudi... Mislim, ima znaš o Stevanu, o Lazi, nema nešto mnogo tweetova. Ma nema, ja nisam uopšte... Hoćeš da pročitaš? Hoćete vi da čitate ili? Možeš ti. Evo ja ću. Koliko ja ne volim da upoznajem nove ljude, užasno sam u sklapanju novih prijateljstva, ali bukvalno jednom u milion godina za nekoga pomislim da bismo mogli biti super prijatelji. I evo desilo se, u pitanju je Stevan Radivojević. Ne pitajte me ništa, meni ta energija prija i tačka. Stevane. Kako se ovo dorači? Pa znaš šta, ja neću biti pretencijozan, ja vrlo dobro znam kakvu energiju šaljem ljudima i kakva je moja energija kad je neko u mom okruženju, kad sam raspoložen, tako da pozdrav za Srkija Bre. Srki Bre, ali tako da. Dođi da se družimo. Možemo naredni? Ajde sa ti. Aha, ajde ja, pošto sam ja voditelj. Najbolja showbiz dekada, ako se kao kriterijum uzme vodeći frizer tog vremena. Pod jedan, Šobota Duška Bogataj. Pod dva, Kapriš. Pod tri, Ambo Ars. Pod četiri, Panjković Mr. X. Pod pet, Bucka. Pod šest, Stevan Radivojević. Pa čast mi je. A na posljednjem si mjestu? Pa dobro. Poslednji počeo se bavi poslom. Da, da, da. Ti si najmlađi. Ja sam najmlađi, ali ja ne znam baš da neko od prvih pet ljudi, to jest, pa nisam lepo izrazio. Ne, ovo su najbolji ljudi iz naše... Ja ne znam da neko ima posle mog imena zvučno ime u karijeri. Znači, najmlađi da kažemo u ovoj listi. I dalje držim... To ime i prezime. Čekamo nekog novog ko će biti na sedmom mjestu. Dobro, i možemo treći. Mislim da je treći i za Laza. I, pardon, čast mi je da budem na toj spisku. Evo, samo Laza pohvala da je vrh šminkaš. Ko je po vašem mišlju najbolji šminkaš? Bog, nadam se dobro. Od Dušan Lazić u Kadino, bilo koja bojica više puta i stvarno vrh šminkaju. Meni je uvek važno da komentarišu to što radim. Dobro. Jer
istupio sam kao profesionalni šminker još jednom, držim se svog zanimanja, sve ostalo je za prijatelje i za krug ljudi, tako da... Ja sam možda da pitam Lazu, nekako šminkanje je intiman proces, u smislu blizu si lice, sve to. Šta je ono čemu ti, ceca, pričate kad se vi šminka, kad ti nju šminkaš? Šta je što pričate? O čemu mi pričamo, to ne smem nekad ni da ponovim, a kamo da ispričam se. Šalim se. Mi imamo vrlo sličan smisao za humor. Dobro. Ja se bez ograničenja šalim i na njen i na svoj račun. Znači, šminkanje nam ne traje sat kao što bi trebalo, traje po sat i po, zato što se zavozamo i od komentarisanja raznih pojava, raznih osoba, planiranja toga kako ćemo da izgledamo za 20-30 godina, šta ćemo tad pričati. Volimo da ogovaram, pa ko ne voli? Ja volim da ogovaram, ja ogovaram javno. Ja ne ogovaram tako što izmišljam gluposti. Ja uvijek pričam istinu. Ne ogovaram u emisiji, kao što vidite. Da. Pa ništa nije mnogo rekao. Ne, lep. Kad imaš otvoren odnos, nije to ništa lepše. Jer ja ću sad otići, ja ću sigurno Kristinu da ogovaram kad dođem kući. Ne Stevana? Stevana smo govarili. Ne, nego ona mi sad slatkanju sam video, ima lepu kosu. Malo sam znao pre o njoj. Opet sad je ode pevala, odem. Make-upu, Svetlana me pita kako je bilo. Ja kažem da, bila je jedna slatka devojka. Ko je ona? Pa malo pričam o njoj. To je normalno, zar ne? Ti Stevane, o čemu pričate vi kad se spremate za koncert? Kad se spremamo za koncert negde? Ne pričamo puno. Dobro. Jer ona ima svoj ritual kada voli da se opusti i da meditira pred koncert. Gde sam ja uvek prisutan, tako da mi pred koncert uglavnom ćutimo, ali kada se vratimo sa koncerta, mi listamo snimke, gledamo slike, komentarišemo koncert i uglavnom ne možemo da zaspimo od adrenalina. Dobro, ja bih se Stevana pitao, ko te najčešće izbaci iz takta, Anastasija ili Ceca? Ceca me nikad nije istrao iz takta, iskreno. Dobro, Anastasija? Nikada, Anastasija milion put. Naprimer, neka situacija? Pa, kada ne mogu da je probudimo, idemo na avion. Recimo. Se propustili nekada avion? Verovatno jesmo, jer bilo bi čudno da nismo. Ali recimo spavamo u istom kretu, idemo na avion i ja je budim, ajde, ona ne mogu. Rekašem, ajde bre, ma neću i onda ja doživim nervni slom i onda krenem. Da li si ceo život bio sa kretenima u vezi? Ja sam uvek okružen kretenima. Bože svašta. Je li veruš kako nas vređa? Vraća se peške. Auto stopom. Ko rekao sam mislio na vas? Ste vi na vas pomislili? Pa okruženi ste na nama. Ne, ja to kažem generalno. Pomislio sam na mog, Bože, prosti pokojnog dedu. Pa s nama sediš. Nismo se lepo razumeli. E, samo mene sad zanima jedna stvar. Koju fotografiju u telefonu imate Anastasijinu i Cecinu sačuvano da kažeš da ovo je najbolje njihovo izdanje? Ja ću fotografiju pustiti, samo mi recite koja je to. Ja nemam fotografiju, možete da izgledate pa da pustite. Moje omiljeno, ikada, Cecino izdanje, kada sam je... Ošišao na paž. Ošišao na paž. I kada je imala te svetlije pramenove, što ona ne voli. Kada je to bilo? Skoro nešto ili kada? Pre 3-4 godine. Pa sećaš se godine. To je bio neki povod koji je imao veze sa zvezdama Granda. Ona je bila... Ona je bila u crnoj dugoj haljini, imala je paž, poslao sam iz svog studija. Znači, to je jedno od boljih izdanja. Nikad nije kasno. To posle par meseci kada smo posvetili kosu. Da. Nikad nije kasno, bila je on, Aco Pijević, da je emisija, i tad je izgledala stvarno top. Ja čuvam sliku sa Ušća 2. Dobro. Neku gde ona raširenih ruku, ono najlepši mogući prizor koji meni budi hiljadu nekih emocija. To i čuvam našu zajedničku sliku sa kampanje za prethodni masterclass, gde oboje izgledamo prelepo. A da kažemo neki događaj javni? Događaj. I za Anastasiju mi ste rekli isto. Za Anastasiju, pa ja na Anastasiji sve volim, verovatno zato što ona mlada pa može sve da iznese. Ali ja recimo najviše volim kada ona ima tu neku prirodnu brown kosu, neku srednju dužinu, neke te blage talase. To je moje lično mišljenje. Ne volim kad je ona crna i ona to zna. Otvaranje salona. Dobro. Da, to je jedan od lepših njenih izdanja. Govorim o licu, nemo se svetim šta je obukla, znam šta sam uradio tog dana. I imam jedno, dva, tri favoritna izgleda u spotovima koji su stvarno, evo sad kad pogledam, kažem, Bože, pa... Pepa, na primjer. Da li je to...
to je, ja sad malo, imam 40 godina sledeće godine. Stvarno? Da, pa zbog toga meni malo i slabije pamtim. Da, izgledam kao da imam 25, ali... evo, pripremit ću se za sledeći put, doći ću bre sa dokumentom, nemoj da me sad... Dokaz, moram da imamo Lazo. Upravo, dok, pa da, evo, ne mogu se sretiti koja pesma, znam da je džuskala na autu u bundi. Džuskala na autu u bundi? Autu oko koga je pobacano gomila nekog cveća, snimano je na... Aha. Volim te. Volim te, eto. To je bilo savršeno. Ona je u bundi, imala je tu neku kosu koja je bila strava, volumen. Ja sam uradio neki make-up koji ona sama pominje sada da je to jedan od omiljenih. Mi smo se, što se nas tiče, najbolje šminkali kada on ide na privatne proslave. Znači, to je nekako od inspiraciju ime, jer ja volim taj živi kontakt. To kao video, sve, to će biti lepo. Ali kad ide među ljude, tu mi je važno da svako ko je vidi kaže, aman, da li je moguće. Eto, ja to naradim. Samo živ kontakt. Da sad ona dođe, oni je vide i kažu kako je dobra. Hvala što ste bili gosti. Hvala vam što ste nas pozvali. Mislim da je gledalcima bilo zabavno. Hvala se. Pozdrav za porodicu Ražnatović. Viđam ih svakog dana, mislim da imam potrebu se pozdravljam, ali pozdrav za porodicu Ražnatović. Okej. Okay. Pozdrav iz vas, dragi gledalci. Sada ste uživali u prethodnih sat vremena. Vidimo se za 7 dana. Do tada, doviđenja i laku noć. Prijetno.